Dobrodošli nazad, dragi prijatelji. 8 sati 12 minuta, temperatura lagano raste. Manje verovatnoće za kišu danas nego što je to bilo juče i prekjuče. Juče, eto, prođo smo bez kiše. Jedna vrlo aktuelna tema na našem dnevnom redu, a to je aktivnost veterinarske inspekcije. Ovo leto nije baš onako u znaku nekih velikih i paklenih temperatura, 35-40 stepeni Celzijusovih, red kiša, red sunca, onako sveže, prijatno, prijatno za zdrave ljude, a za hronične onako dišuna škrge, kažu usparina, i svakog jutra slušamo ono od onih koji pate do hipertenzije, do preko plućnih bolesnika, astmatičara, do alergijskih reakcija. Svakako da tokom leta moramo posebno da vodimo računa o prometu lako kvarljivih namirnica, osnovnih životnih namirnica, da mora da se vodi računa posebno o prometu prodaji i mesa i mlečnih proizvoda, ma i voća i povrća, ali akcenat stavljamo upravo na ovo prvo što sam rekao. Pomoći će nam u tome da vidimo kako se radi u Nišu, koje su prvo nadležnosti veterinarske inspekcije. Marija Lukić, veterinar, odseka veterinarske inspekcije ovde u Nišu, inače vi ste u sklopu poljoprivredne inspekcije, je li tako? Ministarstva poljoprivrede. Ministarstva poljoprivrede. A upravo za veterinu. E, odbas veterina. Dobro jutro i dobrodošli, Marija. Dobro jutro. Hoćemo prvo da čujemo koja je nadležnost veterinarske inspekcije? Nadležnost veterinarske inspekcije je nad prometom, konkretno nad prometom namirnica životinskog porekla i zaštitom zdravlja i kontrolom zdravlja životinja. Znači, to su dve grupe koje se u veterinarskoj inspekciji nalaze. Na sreću, ovo drugo što je u vašoj nadležnosti nije aktuelno u Srbiji, pa imeno godinu i po dana, što znači da nam je ono stočni fond relativno zdrav. Mada možda mi nešto ne znamo, vi znate. Kakve situacije se toče? Situacija sad što se nekih zaraznih bolesti tiče, to je onako mirna. Povremeno se pojavljuju neke sporadične bolesti, ali to nisu toliko značajne. Nema plavog jezika, nema stigmata. Nema, to je... Nema ludila i tako dalje. Nema besnilo, nema ništa. Dobro, koliko naši, ajde, pre nego što krenemo, naravno uključit ćemo i vas, dragi prijatelji, koliko, nešto kasnije, za desetak minuta, ukoliko imate neko pitanje, koliko naši stočari poštuju sve ono što je zakon? Koliko redovno vakcinišu? Pretpostavljam, vi imate neke vanredne kontrole, koliko se to poštuje? Pa poštuju manje više, pogotovo oni koji imaju i veći broj životinja i na gazdinstvima, oni da bi mogli da stave u promet te svoje životinje, da li su svinje, junad, krave, bilo šta, mora da bude vakcinisano da bi imalo propratnu dokumentaciju, jer sada vam je ta situacija da manje više država daje stimulacije neke za, ne znam, za bikove, za svinje, za ovo, za jagnjad, i onda vlasnik ne želi da to ide crnim tokom kad će da dobije nešto. Nekad je bilo problema, 90. godina naročito, sećam se. Pričali smo o tome, dešavalo se i policija da zaustavi čitave kontingente sa stokom koja nije obeležena, nije evidentirana, a ne znam da li je prošla li tu zdravstvenu kontrolu. Dešava se. I to ako se desi, na primjer, ovde na našem području, obično to je naplatna rampa Nais ili prema Doljevcu, onda policija zove veterinarsku inspekciju, onda se utvrđuje šta je, kako je. Ali to danas, pretpostavljam, nije slučaj. Ne, to je sporadično. Ali, na primjer, nama ti papiri znače kad dođu ove životinje na klanje u klanicu, a bez tih papira ne mogu da dođu onda, i na taj način oni moraju da ispune te program mera vakcinacije i tako te stvari. Da li su životinje na stočnim pijacama, imamo mramor, tešicu, zdrave kada dođu i sa kojima se trguje? Vi imate nadležnost, imate mogućnost da kontrolišete, reagujete? Kontrolu rade veterinarske stanice. Veterinarske stanice? Sad su te pijace, evo mramor koja je bila velika pijaca, sad je ona mnogo malo ima životinja, četvrtkom, na primjer, kad je pijaca. Znači nije to kao nekada? Ne, nije to kao nekada.
Ej, promenilo se. Marija, dosta toga, nekada se znalo četvrtkom si ide po prase, za neku svetkovinu, a sada imaš gotovo mesto, izabereš iz neke farme prase, kaže, uzimamo to, odmah ide na pečenje, izabereš samo i dođeš sutradan sa plehom. I kraj priče. Pa to je olakšalo nekako i posao vama, a i podiglo, ajde kažemo, te nivo zdravstvene zaštite. Pa i nivo zdravstvene zaštite i bezbednosti same namirnice koja se sad kupuje u specijalizovanim prodavnicama, da li su to mesare ili velike hipermarketi, gde vi praktično imate od celog praseta, pola praseta, jagnjeta, do četvrtine, do spremljenih poluproizvoda tipa pljeskavica, ćevapa, kobasica i tako što hoćete da kupite, možete u tim prodavnicama da kupite. I bezbedno je. Bezbedno je. Ajmo sad, kakva je situacija? Pretpostavljam da su veterinarski inspektori prisutni tamo gde se pravi nešto, u nekim proizvodnim pogonima, da rade kontrole i u mesarama, pa vrlo često, a svako od nas kada prođe pored mesara i kaže, ej, koliko li je stara ovo meso? Da li je zamrzavano pa vađeno iz zamrzivača? Koliko je vremena prošlo? Da li je neka muva tu proletela ili ne? Da li je ostavila neki trag? Svako od nas se pita, sasvim logično. Onda pitamo se, ali nemamo izbora. Kažemo, molim vas, toliko šnicli i sve kako ide redom. Da li ste prisutni i na jednom i na drugom mestu i koliko često? Pa veterinarska inspekcija, u stvari veterinarski inspektori su svakodnevno prisutni u klanicama. E, to je bitno. Znači, mi imamo na Nišavskom okrugu 4 klanice. Znači, 4 inspektora su svaki dan prisutna u klanicama, na liniji klanja i u preradama koje, obično naše sve klanice manje više imaju i svoje prerade. Tako da, znači, od momenta istovara životinje, znači iz kamiona, pregleda papira, do, što ja kažem, kad visi polutka, mi smo prisutni u klanicama. I tu ste nas ohrabrili sad malo. Nas obične smatrike koje kupujemo u mesarama. Dakle, u klanici ste prisutni od trenutka kada stigne stoka, kada uđe u onaj, što se kaže, koridor, u depo, do momenta kada izađe kao polutka. Dobro, i kasnije kada uđemo, ste prisutni tamo, imaju svi ljudi rukavice, bele mantile, se radi tu higijenskim uslovima kada se prave viršle kobasice. Dobro, to da. Već tamo u drugom delu pogona gde se radi prerada, gde se radi obrada mesa i to se poštuju ti higijenski uslovi. I nadgledate to, je li tako? Nadgledamo, koliko možemo. Mislim, imamo svakodnevno prisustvo baš na liniji klanja zbog nekih stvari koje ne mogu da se vide. Vi vidite zdravu životinju, ali ne znate kad je oni obrade, šta će da se vidi na organima i tako. I onda preko tih organa mi i pregledom same, znači polutke, može da se utvrdi nešto. Ako imamo neku sumnju, onda tu životinju, mislim tu u stvari taj trup, stavljamo van prometa, ne stavljamo ga u promet, nego ga zadržavamo, radimo, šaljemo u stvari to mesto na analizu i prema dobijenju rezultata puštamo u promet ili uništavamo. Znači, postoji uređen sistem, ono što bi se reklo, kako to funkcioniše. Pa, tako funkcioniše, tako funkcioniše. A u samim mesarama kakva je situacija? Pa, u mesarama situacija, što se, evo, Niša i Nišavskog okruga tiče, nismo imali neke ekscesne situacije. Imali smo pre mesec dana akciju jednu o uzorkovanju tog usitnjenog mesa ili ćevapa i pljeskavica. I ono što smo mi radili ovde u Nišu, nismo dobili, samo jedan rezultat bio malo u smislu deklaracija, nisu bile potpune i to, inače sve ostalo bilo ispravno i prema pravilnicima koji su važeći. To su potvrdile pretpostavljam i kontrole, rezultati analize. Jeste, rezultati analize. Rađena je baš jedna ovako opsežna kontrola, u stvari monitoring je rađen
na celom području Srbije, baš tog busitnjenog mesa, jer to je nešto, to su ćevapije i pljeskavice. Meso koje se onako najčešće koristi i u ovom letnjem periodu i to. I onda, znači, kod nas u Nišu mi smo dobili zadovoljavajuće rezultate. E, dobro. Kada smo govorili o velikim klanicama, dakle, životinje stiže, sve to znamo, s ovih je terena, dalje je stiglo sa juga, dalje je stiglo iz centralne Srbije, sa neke farme na planini bitno. Međutim, vrlo često narod komentariše i pita se, kaže, koje li ovo meso jedemo? Dalje je stiglo iz Južne Amerike, to za piliće vrlo često, dalje je stiglo iz Argentine, da li vi imate poreklo, na uvid poreklo tog mesa? Pa, odakle stiže? Mislim na velike supermarkete, hipermarkete koje nemaju svoje planice. Pa u našim kontrolama mi gledamo i pored, znači, samih namirnica, gledamo i dokumentaciju. I u okviru te dokumentacije imamo, znači, uvid da li je to meso, znači, stiglo iz naših objekata sa teritorije Republike Srbije ili da li je uveženo iz nekih drugih zemalja. Mi imamo nadležnost i naša granična veterinarska inspekcija kontroliše te transporte koji dolaze, da li dolazi zamrznuto meso ili govedina, svinjetina, pileće meso i obavezno se rade laboratorijske analize, znači ispituje se bezbednost te namirnice. I takva pošiljka ne može da se pusti u promet dok ne dobije rezultate da su bezbedni i da mogu da dalje ide u promet. Znači, u svakom trenutku imate na uvod kompletnu dokumentaciju, imate i mogućnost da intervenišete, odnosno pošaljete neko meso analizu u velikim supermarketima. Mada, iskreno rečeno, Marija, u velikim supermarketima njima je stalo da imaju mušterije, tako da se i trude da to bude kvalitetno. I oni, mislim, ti veliki proizvođači i veliki marketi, oni imaju svoj, u stvari, svi naši ovi proizvođači koji se bave i klanjem i preradom, oni imaju taj sistem samokontrole. Znači, jer Zakon o bezbednosti hrane je dao mogućnost, u stvari sam proizvođač je odgovoran za tu namirnicu, tako da njemu nije sve jedno da pusti, dešavaju se propusti, mislim, to stoji, ali nije to. Znači, imaju svoj sistem samokontrole koji prema godišnjem planu rade, ali svako od nas od inspektora kada dođe u kontrolu, on može, ako posumnja nešto, da, a pritom da je namirnica u roku i da nešto nije u redu, da to stavi van prometa i da da na laboratorijsku analizu. Hvala Bogu da takvih situacija, daleko bilo masovno trovanje, nije bilo i pretpostavljam da i u interesu i zbog sveopšteg imidža i tih ljudi koji prodaju sve to da bude perfektno i u dobrom stanju. E sad, pozivam vas, ukoliko imate neko pitanje, samo izvolite. Ja moram nešto da vas pitam, da prokomentarišemo. Srpska kobasica bi trebalo da bude brand i ako već nosi naziv srpska kobasica, trebalo bi da bude malo skuplje, ali kad vidimo njenu cenu, pa se pitamo negde na akciji košta 80-90 dinara kobasica, pitamo se od čega je ta kobasica napravljena kad košta kilogram, ne znam, neka i 120 dinara. Takođe, kažu, viršla danas nije isto kao ona viršla od pre, ne znam koliko, 30-40 godina. Kontrolišu se i te namirnice. Mada, između toga i ono što je konkretno, uvijek ćemo da predložimo nešto konkretno. Kontrolišite sve to? Sve se to kontroliše. Da vam kažem, svi daju taj primer. Jao, ta kobasica je to. Ta kobasica ima svoju specifikaciju. Zna se od čega je napravljena. Pola soje, pola mesa. Ali, znate šta, tu su stavljeni svi sastojci koji su dozvoljeni. Znači, tu su, ona po kvalitetu nije kao, ne znam, neka kobasica koja je 700-800 dinara. Sremska, budimska, novosadska, čajna. Ali, ta kobasica, sve sastojke koje ima u sebi, oni su u okviru specifikacije i dozvoljene su da se stavljaju. E sad,
Samim tim je, zbog tih sastojaka koje imam, niže kategorije, nije znači meso prve kategorije, treće, tu ima malo možda više soje, masnog tkiva i tako, zato ona ima tu cenu. Ali to ne znači da ona nije bezbedna i da nije dobra. Samo, znači, sastojci koji... Takođe komentariš ljudi kako jedna viršla košta i još ono koje je refuz, ono, dve, tri viršlice, 20 dinara, a s druge strane imaš neke lepo upakovane, stigle iz inostranstva, da ne pominjemo brend, koji koštaju pet puta više. Pretpostavljam da je to ponovo to. Da li je meso prve kategorije ili je meso š kategorije? Pa dobro, nije š kategorije, ne može da ne postoji š kategorije. Ne postoji. Ili jes kategorije. Ali prva, druga i treća kategorija i znači da li je pravljeno od da li je piletina, da li je svinjska, da li je ovakva ili onakva. Mislim, sve to utiče na proizvod i normalno na njen sastav. Ali da vam kažem, znači sastav svih tih proizvoda koji se nalaze na tržištu su u okviru njihovih specifikacija i u okviru dozvoljenih sastojaka koji su propisani. I bitno je ono, da ponovimo još jednom, da su zdravstveno ispravne i da zadovoljavaju sve ono što stoje u specifikaciji. I to je to. Da su zdravstveno ispravne. Pa sad, ko voli, nek izvoli. Pa jeste. Vrlo često, ajde, svi mi obilazimo mesare i vrlo često kažemo posle neke kupovine, sad mi je jasno, ono što je dobro mora bude i skupo. Vidim ja pre 5-6 meseci jednu kobasicu, široko, ajde da ne pominjem brend, dobro, sendvič kobasici, košta 1100 dinara. Ma šta je ovo od 1100 dinara? Daj ono 100 grama da vidim kako. Ja kad sam probao, onda mi je bilo jasno zašto košta toliko. Tako, spram cene i kvalitet i ukus, od uvek bilo, tako će i biti. Pa dobro, imate proizvode koji se malo duže i obrađuju i duže im vreme treba da i sazreju i tako dalje, tako da samim tim su pravljeni od celog mesa, znači od mesa, od komada mesa, hoću reći. Tako da to diktira i cena. Da zaokružimo ovu priču, pričali smo o mesu, ne bez razloga, jer tokom leta svi onako strahujemo i želimo da čujemo ovo što ste vi nama rekli, da ste prisutni i u klanici i u mesarama, da se rade kontrole, da u svakom trenutku imamo predstavu o tome odakle je meso, kada je pušteno u promet, koliki je rok trajanja, pretpostavljam rok trajanja, sve poštuje. To sve u mesarama mora da stoji vidljivo na onim ili staklima, ili imate one kao panojčiće gde piše, ne znam, svinjsko meso, bez koske, proizvođač taj i taj, klanica taj i ta, klan od tada i tada, rok upotrebe do tada i tada. Tako da, znači, ko želi da prekontroliše i da vidi deklaraciju za meso, videće, znači, da vidi poreklo, na primer, da sumnja da je to, ne znam, možda iz uvoza ili da li je domaći. Da, u čijoj nadležnosti piše naš gledalac, prodaje pečuraka na zelenim pijacama. Poljoprivredne, verovatno. Poljoprivredna inspekcija, dakle. To slavno ne bih znao. Pa dobro, vi ako se razumete u pečurke, dragi Milane, kupujte, ako baš i niste sigurni, preskočite sve to. Mada ja ponovo verujem, pričali smo minulih dana na tu temu, ja verujem da neko ko prodaje neće da se igra glavom da rizikuje. E, prodaje jaja i mlečnih proizvoda takođe, pretpostavljam, u nadležnosti. Jest. Jer je reč o proizvodnju prodaje žensko jaja porekla. I mlečnih proizvoda je pod našom isto nadležnošću. Mi, pošto nas i nema tako mnogo, a imamo i puno objekata i nije naše samo da idemo po prodavnicama, imamo mi registrovane objekte koji su tipa i klanica i mesara i drugih prerada i mlekara i skladišta. Tako da jednu veliku akciju, na primer, radimo pred Uskrs i tako te velike praznike, radimo pogotovo za jaja. A svi koji prodaju jaja na pijacama, znači to su farmska jaja koja potiču sa registrovanih farmi i ti farmeri su u obavezi da ispituju
jaja na salmonelu, tako da oni to rade jednom, ja mislim jednom ili dva puta mesečno se rade te analize, znači svaki mesec, tako da znači farme su sa te strane bezbedne, ta jaja koja se prodaju na našim pijacama. Zanimljivo pitanje našeg gledalca, kaže, zamolite gošću za neke praktične savete, tipa koliko meso od kupovine može da stoji u frižideru, da li ga odmah zamrzavati i tako dalje. Evo od jaja smo pomenuli, čuvati u frižideru, vaša je preporuka. Pa, ona se čuvaju tu negde do 15 stepeni, ali 15 stepeni. Ko ima, mislim, ja prvo stavim jaja u frižider. Da. To je to. A što se mesa tiče? Pa, meso sve zavisi da li ga kupujete u manjim količinama, u većim količinama. Znate, od 600 grama do domaći, kilo i po ne više. Ja kažem, domaći frižider i moj frižider nemaju temperaturu plus 4. Naše frižideri su na višoj temperaturi, samo da znate. Proverite pa ćete videti. Da, da. Stavite termometar pa ćete videti da je 10 stepeni. Znači, kao da čuvao sam ga u frižideru. Da, ali u svom frižideru, koji nije na plus 4, sigurno. Prema tome, znači, ako kupite veću količinu, može da se iseče, stavi se u zamrzivač da se... Do 6 meseci, jel tako, otprilike to meso bude dobro za upotrebu? Da, da. U principu svinjsko meso može godinu dana, ali znate kako je svinjsko, pogotovo u domaćim zamrzivačima, to onda ne preporučujem da se mnogo dugo čuva. Dakle, mesec, dva, tri, najviše 6 meseci. Da, i ne treba kupovati neke količine koje će stajati i posle samo kad se i odmrzavaju, one dosta gube i vodu i sve i onda. To nije to kao sveže. Nije, realno rečeno, zato malo po malo pa da bude slatko. Da li ste prisutni u pogonima, valjda ovim lekarica, i to je nešto što je postao dobar biznis i hvala Bogu da mi sada u Nišu i okolini, od Barbeša do Toponice, imamo mlekare. Imamo mlekare, imamo te male mlekare. Nažalost, imali smo i Nišku mlekaru koja je bila veliki... Kako je to bila? Ja sam preko student servisa svojevremeno radio u sirari i naučio kako se pravi sir i kačkavalj. 6 meseci sam radio u toj mlekari. Koja je to ozbiljna firma bila? Ubeđivaše nas da će posle privatizacije da... Jel da ostane mlekara, ali... Pa dobro, ona i radi. Radi, ali ne onim kapacitetom, kako je nekada radila. Možda će biti drugačije, ali druge mlekare se razvijaju, imamo ih i u Barbešu, i u Gadžinom Hanu, i ovde u Nišu mlekara, jedna koja se razvija ovako malo veća. Iste na Milhouse. Jeste, ona je isto sad malo veća mlekarica. Onda imamo jednu malu Svrljigu, imamo u Ražnju, imamo u Aleksincu, u stvari u Radevcu, isto jednu malu mlekaru. Mislim, malu mlekaru... Njihove proizvode viđemo u rafovima i kupujemo. Ja se moram da priznam, prijatno iznenađen kvalitetom, da kažemo, pre svega sira i tih mlečnih proizvoda. Ponekad mi bude žao što nekako... Polako se otuđimo stare navike da odemo na pijacu, pa da probamo malo, pa malo porazgovaramo. Naravno, ima i takvih prodavaca, pretpostavljam da su i oni predmet vaše kontrole. Jesu. Radili smo i tu kontrolu skoro. Tako smo, radili su ljudi uzorkovanje tih, ovog sira što se prodaje na pijaci. Nemam obaveštenje da je bilo nekih neusaglašenosti, tako da, mada sad i u ovom letnjem periodu, kad sa sreća nije vrelo leto, ali vrlo brzo se to rasproda, pogotovo što i oni koji prodaju znaju da to ne može da se prodaje od ujutru pa do podneva, nego vrlo brzo se proda, na sir pričam. A imamo i svoje mušterije. Svako ima otprilike svoje mušterije. Jeste. Imaju i onda to rasprodaju. Svojevremeno smo imali mi mušteriju iz Padine kod Krajkovca i čovek dođe odmah mušterije, bukvalno sa stanice i ne uđe na pijacu, proda, to ide kući. E tako. Drago mi je bilo da smo ovog jutra čuli sve to od vas, da
veterinarska inspekcija radi i u klanici i u mlekarama i da se kontrolišu te namirnice i na terenu. Čuli smo nedavno i od sanitarne inspekcije koja ima pa nadležnost kako se barata i rukovodi sa tim namirnicama da vredno rade sanitarci na čelu sa Radicom Nikolić, je li tako? Jeste. Tako da zaokružimo priču. Uostalom, i sama činjenica da daleko bilo, da nije bilo ekscesne situacije, govori da dobro radimo, ali valje čuti to, da se zna to mesto, da mi ne nagađamo ko zna. A kažem, svako od nas se pita da li iko kontroliše to meso. Ma, kontroliše se. Kontroliše se i radimo mi stvarno koliko možemo i koliko nas ima. I nije nam samo prioritet to, nego imamo i druge poslove, ali svakodnevno smo na terenu svaki dan. Evo sad smo radili, koleginice su radile kontrolu sladoleda, sve su poslastičarnice obiđene od strane naših kolega, tako da i tu nije bilo nekih nikakvih problema. Eto, to je ono što ovako u letnjem periodu radimo. Meni bude žao kad pomenemo sladolede, sad dominiraju ovi na drvce, a nekada je bilo toliko poslastičarnica. Pa jeste, ali... Toliko je toga bilo u gradu, ali nekako, evo, svako vreme nosi neke svoje nove navike. Pa malo ima onih koji rade onaj klasičan sladoled. Klasičan sladoled. Par poslastičarnica radi klasičan, ovi ostali drugačije. Da, ali zato sad imamo puno rafova u supermarketu, onih porodičnih sladoleda. Da, jeste. I sada kupiš kilo i traje nedelju dana, ako ti je baš muka za sladoled, kupiš na drvce. Da. I to je tako, a ranije bilo. Ne znam da li u gradu kod mosta Tvrđavskoj postoji onaj... Ima, postoji, postoji. I njega smo kontrolisali sve ovo. Bravo, to je mnogo lepo. Ne znam, to je jedino mesto u gradu, valjda. Pa ima par, ima par mesta u gradu gde se taj sladoled toči. Na točenje, u krug onako. Da, jeste. Hvala Marija, bilo mi je drago da smo sa ovog jutra sastali. Pretpostavljam i vama, dragi prijatelji, da čujete sve ovo. Hvala što nas pratite, što nas gledate. Ajmo da čujemo novog direktora ORL klinike, Dušana Milisavljevića, profesora doktora, narodnog poslanika, pa ćemo u nastavku programa, već za jedno 5 minuta, da čujemo od Nevene Stevanović šta to mladi umjetnici spremaju za predstojeći Nišvil. Budite sa nama.